Pozdrav svima, čestitke kolegi Roganu i Spartaku na pobedi. Što se tiče same utakmice, po meni otvorili smo dosta dobro i odigrali prvo poluvreme veoma dobro što se tiče same igre. Mislim da smo kontrolisali uglavnom događaje na terenu i imali terensku inicijativu i par dosta dobrih šansi, tako da po meni smo trebali da povedemo u prvom poluvremenu. Što se tiče drugog poluvremena, nismo kontrolisali utakmicu na isti način, bilo je malo više tranzicija u svemu tome, izgubljenih lopte i nismo napadali kao u prvom poluvremenu, pogotovo posle njihovog datog gola iz prekida, gde smo totalno promašili dva igrača u toj zoni. I što je neko rekao u slačionici, primili smo gol nogom iz prekida, iz peterca, mislim, što naravno nije dobro. Poslije toga pokušavali smo šta smo mogli promjenom u sistemu i sa tri pozadi, sa dva pozadi, sa tri centarfora, međutim, na kraju kraja opet smo imali par šansi i njihov golman je opet odbranio nekoliko, možete reći, zicera. Tako da nismo uspjeli da vam ga nastavlja. S isti problem koji imamo non stop, to je da efikasnost nam je veliki problem i veoma teško dajemo golove, odnosno ne damo ih uopšte. Evo zadnjih pet utakmica, mislim, nismo dali gol i to je naš osnovni problem. Čestitke još jednom Roganu i Spartaku i to je to. Malo emocije rade. Složio bi se sa kolegom Miloševićem, Rad je stvarno u prvom poluvremenu dominirao, niko nas tako nije nadigrao kao Rad, imao je par izuzetnih šansi, gde je naš golman Ostojić dobro intervenisao, kao i na kraju. Ono što su moji momci nagrađeni ovom pobedom, nagrađeni su verovatno za sve što su do sada uradili i njihov odnos i ono što se, videli ste svi šta se dešavalo na terenu, da pored svega toga mi uspemo da pobedimo, tako da njima svaka čast, Radu želim sve najbolje u nastavku prvenstva. Mi se okrećemo dalje, takmičenju vidjet ćemo gde ćemo da igramo do igravanje, play-off ili play-out. Vidjeli ste šta se danas dešavalo na terenu. Međutim, što se tiče zelenog tepiha, igrača Rada, igrača Spartaka, sve u granicama sportskog, korektnog, tako da nemam tu šta da zamerim mojim momcima, čestitke na sve do sada urađenom, ali apostrofiram, nismo mi naš posao do kraja uradili. Ima još da se igra, očigledno, videli smo šta se dešava, čekamo rezultat iz Novog Sada, pa da vidimo kako ćemo da bude raspoloženje.